Ljudi, krenuli smo za još jedna kola. Ali imamo traktor ispred nas. I kako krava jede ovo suvo sijeno. Stvarno, brate, da nema, na primjer, nešto neki začin da bači na to. Ona ga samo tako pase. Ujutro vidi. Malo. Evo ljudi, evo uzeli smo makinu, evo je pozadi, vozimo je. To je treći auto, više ne uzimamo dok sve ne rasprodamo. To je to za sad. Evo mašina. Dobro bre. Kaže Vesna, što si ovo uzeo? A vidite, ova strana je dobra. Ima 4 gume unutra. Samo vidite što treba da napravimo. Vidi ovo. Katastrofa. Znači, katastrofa. Evo vidite ljudi, on je znači polomio ove žabice, tu ga je malo ulupio, ovo bi trebalo se ispravi. I ovaj đavo, kako se zove, ovu lajsnu je udeferio sa ovom trakom. Pogledaj kakva je lajsna. I ovo je isto branik. Vidi ovo. Evo kito, što je radio ovo? Ovo je švajcarski stil. Gledaj ovo. Znači, ovo je isto. Vidi plavu tak. Vidi ovo. Da, pa kažem ti. Otpade branđa. Otpade branik. I ovdje ga je krpio. Nema će ga sve nije zakrpio. Ne bi mu dala za ovo 200 franaka danas da sam ja izašla. Pa što nisi izašla, brate? Pa ja bre, znaš i ti. Dobro, ajde, molim te, unutra je dobar automatik. Pa snimam što? Stani više. Ćemo to ispraviti. A evo, molim vas da vidite unutra kakav je auto. Vidite interijer, pogledajte gore, znači pogledajte ovdje. Vidite interijer kakav je. Znači, eto. Ali kad konj neki vozi i onda ga upropasti. Ja bi ovdje svima uzeo vozačku. Oni pojma nemaju da voze. Vidi ovo. Auto ima parking senzore. Druže, kako si izveo da ga udariš? Znaš, on ima parking senzore koji rade, čoveče. Džabe pojedinima, bre. To mi nije jasno. Znači, pogledaj što je napravio od auta. Evo vidite, imamo i 4 gume. Odlično. Ljetnije gume. Tamo ćemo da stavimo i auto drugačiji. Izgleda odmah. Sino, da snimiš malo. Evo, gledajte ljudi, sa čim sam ispravio. Pogledajte sad, bez vode, bez ničega. Vidi ovo. Ovo ja sam uzeo, ovo je za telefon, tamo što sam uzeo, nije dobro. I vi sad, znači, evo, ovu stranu sam izvadio, pogledaj. Da ne bi skidali tapacir. Pogledaj. Samo malo jače cimnet. Viš ako. Ovamo sam izvadio. Evo, A super je. Viš. Neka neće. Tu je dobro, stari. Nije, vidiš, pogledaj krivine. Vidiš krivine, brate. Stani, krivina je zato što ovo izašlo. Ovo je izašlo. Ko je izašlo? Nije, krivina je bila zbog lajsne, čoveče, ovdje udareno, vidiš i. Vidiš i kako je unakaženo. Daj, imamo li pertlu jednu plastičnu? Ne znam. A? Ide viš u ljepak. Evo, mijenjamo gume na licu mjesta. Samo da imamo oznake.
To smo malo popravljali, to je užas. Evo, majstor menja gume, u stvari auto mu se skliznuo. Auto se pokliznuo. Pa i to se dešava majstorima. Vidiš kakav je pijesak dole? Pa vidim ja. Evi, rušna dignuta nova guma. Pa ne znam, ti si ga vozio da ga okreneš. Aj pogledaj. Jeste. Ali ne znam zašto se kliza tako. Kliza. Kao da je na patinoar. A, gdje se vidiš? Od nekoga malera kupiti auto. Aj, drži ovdje, aj, vrti samo. Vrti vodu, pati. Ni da smo ga ukrali. Pogledaj što se desilo. Sad drži kolačnicu, daj kontakt. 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 Kontakt jebeni. Dobro bre. Kliže na sve strane. Znači... Op, op. A drži jebote. Op, op. Daj nešto ispod dođe. Drži kolačnicu, ne mrdaj. Kod koju prikolicu? Drži. Što je ovo? Ima li još neka daska nešto? Ima još ovo. Koje? Stani. O, muko moje. Ovo je katastrofa. Aj, čekaj polako. Mora se baš polako. Ali tamo se nešto dešava. Znači pozadi. Evo ljudi. Spasli smo ga, ali jebi ga. Ostaje marka. Znači kako sam to glupo uradio. Jer dolje ova riza. Ovo treba da uzmemo neku duplu traku da zalijepimo tu lajsnu. Evo vidite kakav auto, jebi ga. Dešava se to da pane. Eto. Prvo auto u životu da mi je palo. Nikad mi auto nije palo sa dizalice. Eto, pade mi ovaj đavo. Vidite. Ali super auto izgleda unutra. Vidite kako sam ovo izvuka, a pogledajte u video kako je bilo. Znači ima tu ta lajsna, to ćemo da je zalijepimo. Vidite. Haos. Ali on nije loš izašao, samo da se ovo nije desilo, Vesna, znaš? Aj, jebi ga. Da se to ne desi, vidiš da sam ovo postavio, ali opet, zato što je rizla dolje i kliznu samo, bate. Kliznu. Haos. Majke mi nisam očekivao da će auto da pane, ali eto, dešava se. Teško li ovo? Stvarno katastrofa. Eto. Nikad nam auto nije pao. Evo sad. Aj. Da nas pade, brate. To 2 puta, Tačno majku mu 2 puta.
Ali nije loš auto. Jebi. Ova budala je neka vozila, bre. Tu je sve lijepio trakom. I tu lajsnu je lijepio trakom. Vidite. Ako neko ima ideju kako ovo malo bolje da izvučem, neka mi kaže. Gdje će ga parkiramo, a? Hoćemo tamo? Ha, kakve skalamerije smo donijeli. Ovaj još radimo. Ali nismo ni ovaj Citroen, čovječ. Vidite. Maša i Milica su ga čistile. Kako mi je krivo što se ovo desi, znači. Jebika. Evo vidite. Fino izgleda. Ali